Evo, omiljena stvar, tako se zove nova pjesma od Monksa. Tako i definitivno je. Moja omiljena stvar je hrana. E, pa on je rekao da mu je žao što nije napravio opkladu za još 30 pesama. Ne, jutro sam čula da treba da se kladi na 100, tako nešto mislim. Da, ali mislim da je rekao da će od septembra opet da obrne jedan krug. Neka obrne još jedan krug, a mene zanima za šta se kladio. Aha, u što se kladio? Ja mislim da se kladio sam sa sobom. Mislim da je sam sebi rekao da će imat da završiš ovih 30 pesama za 30 nedelja. Ja, moguće. Ne, morao se s nekim kladiti i u šta, to me baš zanima. Znaš ono, ako bih se na nešto kladila, kladila bih se na sebe. Eh, to ti je to. Da. Dobro, mislim... Nekad je dobro zacrtati neki cilj. Naš šef ima sve, njemu ne treba ništa, ali baš onako zanima s kim i u šta. Pa da je to sve... Ali to je stvar volje. I ljubav prema muzici. I ljubav, da. I svaka čast. Baš se vidi da... Sve se još malo ušlih tamo. Ajde još malo, da. Kao povećanje plate, 20% posle emisije. Dobro, ljudi, rekli smo da je i Filip na ulicama Beograda. On je obradio čak tri teme. Jeste. Prva je suša, promaja, dezinfekcija i dezinsekcija. Tako je. Ajde da pogledamo prvi video. Bonjour, monsieur i madame. Kao i uvijek, u našem drugom studiju u Knjezi Mihajlovi došli ovdje. Da, ispitamo ljude neka zanimljiva pitanja. Danas na repertuaru su sljedeća. Dezinsekcija, da li je isto što i dezinfekcija? I da li je moje kosi nešto potrebno od ta dva? Onda, neka pitanja je vezana za sušu. Pitanja je vezana za sušu i jedno mnogo glupo pitanje. Da li je provetravanje isto što i promaja? Da li provetravanje može da ti udari isto kao promaja? Mislim, ne znam, pokušat ćemo da vidimo šta će ljudi odgovoriti na ovo. Ja se nadam samo da me neće niko udariti u predelu slepočnice. Ajmo. E, vas dve sam i pogledao ako za jedno pitanjice. Ne. Molim te, ajde. Pa već sam mogu te pitao. Ne. Da li toliko nulivam poverenje, brate? Da li... Ja ne znam šta je ovo. Možda za frizure, brate. Dobar dan, može jedno pitanje? Nemoj, molim. Dobro. Halo, bonjour. How are you? Jer kineskinje, brate, blam da nose japanki. Brate moj, može je pitanje jedno. Mnogo je glupo, brate, odgovorit ćeš ga u dva koraka. Evo, ljubite, brate, evo je mene, molim te, brate. Da li je provetravanje isto što i promaja? Nije, brate. Nije, a? Pa valjda nije, ne znam. Možda i jeste, ne znam. Da, lupite promaje, u stvari te lupim provetravanje prostora. Ti kad uzmeš da provetriš sobu, u stvari to opali promaje. Kapiram da je to samo u Srba, jel? Je, da. Ja sam čuo da promaje ne postoji, niko ne zna šta je promaje osim nas. Kapiram i ja, da, to je to. Kod nas je to najveća opasnost i to je to, brate. Da, vidiš, ništa je. A možda je provetravanje, brate, u pravu si. Da, vidiš, a? Gospodine, može jedno pitanje? Kratko. Kratko, ali jebitačno. Ne, kratko, ni jebitačno, ništa. Evo, već ste mogli da odgovorite. Gotovo. Odgovorio sam. Da li je promaja isto što i provetravanje prostora? Znate kao udarilo te promaja, a u stvari to je provetravanje prostora? Normalno. Jer to isto, a? Pa naravno. Nemoj da plačeš, sve će biti u redu. To ne ti je biti. Šta je? Šta bi? Je dobila dvojku, šta je bila? Ma, nemam pojma, bolesna mala dete. Ajde mi odgovoriš ti na par pitanja. A šta ima? Nemoj, to ti je... Ko je to? To ti je... Ma nisam ja on, bre. Nemoj da odgovaraš, to ti je onaj, jesi bio. Ko, bre? Ko sam ja? Ja sam jedu koram, no. Zašto mi ti mi prosim? Brate, uvek postoji jedna drugarica. Od njih tri ili od njih dve koja sabotira. Ova je ta. Ova me sad i sabotirala. To je onaj, kaže. Ko je onaj? Da. Šta mislite, postoji ovako jedna drugarica? Irena, šta misliš među nama? Aha, dobro. Ko sabotira? Ko sabotira, ti ili ja? Pa, ti ja mislim. Zašto?
Kao očekivala je to je odgovor. Zašto? Čekaj, zašto si me pitala ako si znala? Da čujem ako smiješ da mi kažeš. Šalim se, ne ovaj... A kada se vi to sabotirate? Kad izađete van i onda... Pa nema toga, pa nije. Kako nema? Neka hoće da ide vamo, ne, nećemo, bolje ti je vamo. Ne, znaš kako, uglavnom se to desi da ona i ja budemo mrzovoljne. Kad krenemo zato što nismo ništa popile, kasnimo, nismo znaš šta ćemo da obučemo i tako u krug ženska posla. I onda izađemo i onda popijemo i onda nam je sve dobra ideja. Znači da nam neko kaže, ajmo na Mars, samo uzim tašnu i punjaš da ponesem i idemo. Peške, može. To je to, da. Znači, to je, tako da nema neke kao sabotaže. Pa nema. Ali ja sam više tu da kažem, znači, nemoj si mu poslala poruku, ne, znači, mani ga, on je lažo, veruj mi da laže, veruj mi. A onda ista ta Mila posle sat vremena kaže, ma pošalji poruku. Pa blizanac, šta ću, jedna da. Kaže, jedna druga kaže, pa to, dobro. To ima dvije strane. Proradi taj blizanac u da. Njoj, definitivno. Znaš, tako da... To kad shvatim, jedan je život, ma javi mu se, kaže, ajde, šta je bilo? Šta je to? Dobro, i koji je blizanac u pravu? Onaj koji je trijezan ili onaj koji je pijan? A? Šta pa, misliš? Irena, ti trebaš da znaš. Pa on je trezan. Trezan ja je u pravu, jel? Trezan je uvek u pravu. I vidi, Irena, pijani blizanac je tebi svašta dobro doneo. Mada kažu da pijane emocije su iskrene emocije. Znaš kako ko? Da on zna da, si ti, da su to pijane emocije? A? A? Kako da on to zna? Pa blizanac, tako što, kako tako zna? Što mu šaljemo u tri ujutru. Aha, znači to tri ujutru su one poruke. Ja, Bože, nikad nisam to radila. Poruka poslata. E, ali ja sam ovaj, da. Nisam ja drugarica slala, ali stvarno. Ja nemam te ispade sa kao tim, da pišem neke poruke. U stvari možda imam ispade, ali me ne bude sramota prosto sutra. Pa ni mene. Mislim, nikad se nisam pokajala zbog neke poruke. Pošaljem ako mi se šalja. Tako da ne mogu kao da shvatim ozbiljno devojke kad pišu ja što sam se napila, oduzmite mi telefon i to ne. Ja i kad popijem i kad pustim poruku, šta sad? Da, dok muškarci se vade na to bio sam pijan. Da. Važiš. Ja to ne opravdavam iskreno. Ne, uopšte, nikako isto. Zato što kao, mislim da ti si svakako svesno uradio to. Pokušavam da se sjetim ono kao, da sam... Znao si šta radiš, bez obzira. Pokušavam da se sjetim da sam imala te neke ispade i imala jesam dok sam bila mlađa, ali što sam starija, to nekako... Bolo, pa naučiš, prosto da se ponašaš. Da, naučiš i kontrolišem. I iskreno nemam nekom da pošaljem sad tu neku poruku tri ujutro. Ali kada bi poslale nekom poruku tri ujutro, šta bi poslale? Tipa gladna sam, ajmo gladna. Do neka. I ja šaljem u pet, to jest odgovaram u pet ujutro kad se probudim. Pa tako i ja. Da, vjerojatno mislila sam mi došla tek iz izlaska, mi ustajemo na posao. Da, da. Desilo se par puta, kao, otkud ti, što si ti budna, pa gde si zaginula neki after, šta, ne, idem na posao, sad sam ustala. Da. Jer je najveš gora, onda neko... se pola pet budi. Da, ali najveće kad ti taj neko odgovori, jer je fazon u izlasku. E, da, da, e, to je problem. E, to je što će. Ujutro. Da, ti može opravdanje, ali on nema. Da, dobro. Dobro jutro još jednom da, od nas, za vas sve koji ste se probudili. Panda nije tu, ja bih da pozdravim našu najbolju režiju i da im poželim dobro jutro, pošto on to uvek radi. I bravo, kaže, ajmo režija, ruke gore. Da, ste se naspavali? Niste. Naravno da nisu. Pa nismo ni mi baš. Da. Pozdravimo naravno naše kolege, Pandu i Filipa, koji odmaraju. Zasluženo. Zasluženo, neka, tako i treba, odmarat ćemo i mi valjda jednog dana. I da pogledamo kako to vrijeme nas očekuje danas i ovih dana, da znate kako da se obučete na exit ili ako negdje idete na neko more, planinu, šta god. Pusti džingl i da pročitamo vremensku prognozu. Vremenska dijagnoza. Dijagnoza. Vremenska. Da, vremenska prognoza ili naša dijagnoza. Pa kažu da će danas biti sunčano i toplo kao i prethodnih dana. Popodne su mogući pljuskovi i grmljavine. Najniža temperatura od 17 do 26, a najviše od 34 do 37. Kao što vam kažemo svakog dana, ponesite sa sobom flašicu vode, čokoladicu, ukoliko idete na bazen, kremu za sunčanje, neki šešir, kačket i uživajte onda u ovom toplom danu. Da. Evo da vidimo ove ostale gradove. Vidi Novi Sad, kažu da će padati kiša. Znači, na egzitu će petak, biti... Petak, subota, sve preko 30. Boga mi, ovih dana nema odmora. Idealno.
E, a znaš kao, odem na bazen... Da, to je, izvini, molim te, to je ovaj, što se tiče Exita Sad jedan Novi Sad. Ja mislim da je to tradicija da se svake godine, bar jedan dan, pljusne kiša tamo. Ozbiljno? Da. Ali to, ni, ne, to ih ne može omesa, tako? Nemo, kako. Nemo, to do... dođu ljudi u kabanicama, to kad sam čula da je najbolje kada sviče ujutro na Exitu, ja gledam, pa do koliko ti ljudi se zadaju? Pa Iva do nekih 9-10 ujutro, je rekao do 10 ujutro. Stvarno. Da, a dođeš u, pa šta ja znam, ono 9-10, zavisi sad. Ukoliko ima neki kao nastup da ideš ciljano, ako nisi na tlupom dansa redni, to bi se tebi svidilo pošto slušaš tu muziku, onda ovaj, dođeš, možda ćeš i kasnije. Čekaj, to ima više stage-ova i na svakom stage-u nešto drugo svira, ili? Da, da, da. To nisam znala. Meni je, najbolje mi je verovatno, mislim kao, najfascinantniji mi je Silent. To je ovaj, stage gde imaš slušalice. Dobro. Svi imaju slušalice. Okay. I svako sluša drugo. Stvarno? Da. To je super. I svi su na tom stage-u i svi kao igraju, džuskaju vamo tamo, a niko ne sluša isto. Wow, to je top, to je top stvar. Kao meni se sad sluša ovo. Da, imaš reggae, imaš ASFM, ne znam, Fusion, ne znam na kom je Senida stage-u bila ove godine, nisam to proverila jer ne idem pa sam ogorčena. To nisam ni znala, ali top, top, top. Da, reggae, psy, svašta nešto ima baš, baš. Ništa, sljedeće godine na Exita Iva će nam ispričati kako je bilo ove godine. Ako budem otišla, da Bog. Da, jesi možda... bila nekada ranije? Nikad nisi? Nisam bila, ne. Imam takvu želju, zato što volim tu muziku. Mm-hmm. Imam takvu želju da odem i ukoliko budem otišla, naravno da ću snimiti, da pustimo, da vidimo kako je to bilo u VIP-u gore. Može, čekamo snimke, obavezno.